Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. U današnjem videu ću pričati o nezi kose, obzirom da često dobijam pitanja vezano za negu iste. Kada sam vas ispod jedne fotografije pitala da li biste više želeli da gledate video sa ovom temom ili da čitate post, svi sa Instagrama su odgovorili da bi više voljeli da gledaju video, a svi na Facebooku su odgovorili da bi više voljeli da čitaju blog post, tako da ćete dobiti oba. Link do posta se nalazi u opisu ovog videa. Inače, ovaj video će biti deklater, i empties, i favoriti, i fujoriti, i giveaway. Znači sve što može da vam padne na pamet, vidjet ćete u ovom videu. Ovo mi je omiljeno, ovo mi je omiljeno, ovo mi je omiljeno i ovo mi je omiljeno. Pre nego što krenem da pričam o proizvodima za negu kose, ono što trebate da znate jeste da je ovo moja prirodna boja, ja se nikada nisam farbala. Hvala ti, mama, što mi nisi dala da se farbam. Moja kosa je prirodno ravna, teška, prilično teško se uvija. Dakle, ovako izgleda moja kosa, čista kosa drugi dan, osušena samo fenom, znači bez nekog preteranog oblikovanja. Već sam sada zrela za šišenje, gledam sada kakvi su mi krajevi. I pre nego što krenem da pričam o proizvodima, trebate da znate da sam ja neko ko je u poslednjih 10 do 15 godina prilično često boravio kod frizera. Kada kažem prilično često, mislim 2 puta nedeljno, znači na neka 3 ili 4 dana ja sam išla na feniranje. Salon koji bih ja mogla da vam preporučim jeste salon u kome se ja šišam i gde se najčešće feniram. U pitanju je Studio Lepote Wizard. Oni imaju nekoliko salona kod Arene, u Goce Delčeva i u Ušću. Znam da imaju na Novom Beogradu i neki edukativni centar, mislim da im to nije klasičan salon, obzirom da su oni generalni zastupnici za Paul Mitchell proizvode. I apelujem na njih ovim putem da otvore salon sa one strane mosta. Uglavnom, kada je šišanje u pitanju, ja se šišam kod Marije Mićić koja radi u frizerskom salonu u Ušću. Nadam se da mi Mara neće zameriti što je ovako javno prozivam. Zaista sam zadovoljna, vodim moje ćerkice na šišenje kod nje, probali smo da eksperimentišemo sa raznim frizerima ovdje u komšiluku, ali jednostavno to nije to. Kome god sam preporučila Mariju, bio je zadovoljan sa njom, tako da ostavit ću vam link do njenog Instagram profila, mada svakako možete pozvati salon ako želite da zakažete i da tražite da idete baš kod nje. A kada je feniranje u pitanju, meni je zaista svejedno ko će da mi isfenira. Ja se u 99% slučajeva feniram na ravno i volim da idem kod frizera zato što je moj utisak da mi nekako duže bude čista kosa i da mi duže bude ravna. Nekako, kada mi isfeniraju na ravno, bude mi još, sad mi je nekako sve onako puh. A kada odem kod frizera, bude mi nekako ravnija i duže mi bude ravna i duže mi bude čista i nekako više dana imam lepu frizuru, jer ovo, da se ne lažemo, već sutra će biti za neku punđu ili za suvi šampon. Salon u koji ja najčešće idem jeste ovaj koji mi je najbliži, u Goce Delčeva. I kažem, svejedno mi je kod koga ću da idem kada je finiranje na ravno u pitanju. Ako imate tešku kosu i ako vaša kosa, mislim, moja kosa hoće da se uvije, ali to što se uvije se prilično brzo opusti i Vanja mi je otkrila, Vanja mi je otkrila frizera kod koga se ona fenira, u pitanju je Nikola, on radi u Goce Delčeva, dečko je mađioničar za talase. On je meni isfenirao, meni su talasi bili tu jedno 4 dana, tako da šta on radi ja ne znam, ali čovjek je mađioničar. Tako da ako želite neke talase, moj savjet je da odete kod Nikole. Postoji zaista još par devojaka koje stvarno dobro feniraju, ali Iva, Marija Jolović i Dalija Jeca, ne mogu da se setim. Nećete mi zameriti, nadam se. Ako neko zna o kome pričam, neka mi ostavi komentar. Neću više o salonima, sada ćemo pričamo malo o šamponima i spominjat ću ih hronološki, znači onako kako sam ih koristila. Nekih godinu i kusur dana sam otkrila Vichy Dercos Ultra Soothing šampon. Ovo je šampon namenjen normalnoj ka masnoj kosi, ne sadrži sulfate, ne sadrži parabene, što znači da ovaj šampon ne iritira vlasište, odnosno kožu glave. Meni je ovo omiljeni šampon od Vichy-a. Kao što rekao, kupila sam ga pre godinu i kusur dana, cena mu je oko recimo 1600-700 dinara. I pošto sam ja jedna žena majka horderka, dakle ja imam ovde ovoliko proizvoda i ja nikako to da potrošim jer onako odbijam kao da ga potrošim do kraja i da ga bacim. Tako da ovo mi je broj 1 šampon od Vichy-a, pošto imam još nekoliko da ih spomenem, ali ovo mi je favorit broj 1. Drugi šampon koji sam probala od Vichy-a jeste Energizing šampon. Ovo je šampon koji je namenjen onima koji imaju problem sa opadanjem kose. Meni su ovaj šampon prošle godine poslali iz Vichy-a. Ja da kucnem u drvo, našla sam drvo,
Nisam imala problem ni u trudnoći, ni nakon porođaja sa opadanjem kose. Koristila sam ovaj šampon, možda sam ga negde do pola potrošila. Ono što je dobro jeste što takođe ne sadrži parabene i sulfate i ne iritira mi kožu glave, ali ja nemam problem sa gubitkom kose, tako da ne mogu da kažem da li mi je pomoglo u tom smislu, odnosno u tom pogledu, ali znam da je nekoliko blogerki koristilo ovaj šampon i one ampule i bile su zadovoljne. Sledeći šampon koji spada u kategoriju Fujorite jeste Alverde. Ovo je šampon sa organskim bademom i arganom za suvu i oštećenu kosu. Ja sam ovaj šampon kupila pre nego što smo krenuli na more. Dakle, kupila sam ovaj šampon sa ciljem da imam nešto sa čim ću moći svaki dan da perem kosu, što me neće preterano iritirati. Međutim, nije me iritirao, ne mogu da kažem, ali ovaj šampon nije ništa specijalno. Mnogo mi umrsi kosu i ono što mi je iznenadilo jeste da mnogo pene. Ovo je šampon isto koji ne sadrži parfeme, sulfate, parabene. Ako niste znali, SLS je ono od čega svi sapuni, šamponi i gelovi za tuširanje pene. Ovaj šampon peni nenormalno i moram da priznam da sam se malo razočarala, ostalo mi je još ovoliko i mislim da ga neću ni potrošiti do kraja, već da ću ga baciti. Nakon onog Alverde šampona od Vichyja sam dobila ovaj Ultra Soothing Color. Dakle, ovo je krema za pranje kose. Možete je koristiti naravno i ako niste farbani, kao što ja nisam farbana, čak i ako se farbate. Znam da žene koje se farbaju nekad imaju reakciju alergijsku na farbu, da imaju problem sa crvenim temenom koje svrbi i tako dalje. Ovo je šampon, odnosno krema koja bi mogla da vam pomogne. Pogodno je za korišćenje svakog dana, ne sadrži sulfate, boje i parabene. I što se mene tiče, ovaj šampon je odličan u smislu da ne iritira kožu glave, ali pošto sam ga ja koristila u letnjim mesecima, meni se kosa bukvalno svaki drugi dan mastila, tako da nije preporučljivo ukoliko možda imate masniju kosu, onda je bolje da probate ovaj. Sad ja toliko pričam o šamponima koji ne iritiraju kožu glave, ali ja trenutno imam nešto i ja uvek gledam da u šteku imam bar jednu kesicu ovog šampona. Dakle, ako imate masnu kosu, ovo je šampon koji obavezno morate da probate. U pitanju je L'Occitane Revitalizing Fresh Shampoo, dakle revitalizirajući šampon za masnu kosu. Ovo pakovanje je da li 2, da li 3.500 dinara, nisam sigurna, često ga nema u L'Occitanu. I ovo je šampon koji morate, ali morate da probate ako imate masnu kosu. Znači, sa ovim šamponom bukvalno ne moram da perem kosu 4 do 5 dana. Toliko dobro opere. Ostavlja super osjećaj, onako da vam je sveža i čista kosa. Međutim, ja imam problem. Ako ga koristim u kontinuitetu, znači nekih 4 do 5 pranja, mene užasno kreće da svrbi glava, znači već bukvalno dok mi je još mokra kosa krećem da se češem. Stvarno odličan šampon i mnogo ga volim, iako mi iritira. Dolazimo do šampona koji trenutno koristim. U pitanju je Vichy Dercos Densy Solution. Ovo je linija koja je namenjena za tanku i oslabljenu kosu. Moja kosa niti je tanka, niti je slaba, ali ja obožavam ovaj šampon. Kosa mi je divna. Veoma se sporo troši. I možda bi sada bilo dobro da spomenem da ja kod kuće, kada perem kosu, samo jednom stavljam šampon. Znači ne kao u salonu 2 puta da perem kosu šamponom, nego samo jednom. I ono što ja najčešće radim, znači našla sam neki recept, a to je da pomešam ovaj i ovaj šampon kako bi mi kosa bila dobro oprana, a opet kako ne bih iritirala kožu glave. Još jedna stvar koja me je oduševila, dolazi od Vichyja, jeste balzam za kosu iz iste linije, dakle namenjen je tankoj i slaboj kosi. Zašto je mene ovo oduševilo? Ja verujem da vi svoju kosu morate da tretirate kao da je najgora metla. Znači, ok, ja se ne farbam, ali se ja prilično često feniram i prilično često koristim Figaro i šta ja znam, uvijam kosu, tako da smatram da je to naravno i sušuje. I ja volim da koristim pakovanja za kosu. Dakle, retko kada ću ja kupiti balzam i koristiti ga. Znači, volim da stavljam razna pakovanja koja se drže 3 minuta ili 23 minuta. Jednostavno verujem da je to nešto što hrani moju kosu. Ovo me je oduševilo. Znači, nije kao maska, ali stvarno mi kosa bude jako lepa nakon njega. Ima moju preporuku. Dakle, ovo je iz iste linije. Sad, ako ste se pitali zbog čega sam spominjala Vizar toliko na početku videa, a razlog tome je što jednu od mojih omiljenih maski upravo možete da kupite u njihovih salonima. Maska košta oko 1300-400 dinara, prilično sporo se troši. U pitanju je Artego Rain Dance Supreme maska. Dakle, maska za hidrataciju kose.
Svaki put kada bih otišla da se isfeniram kod drugog frizera, ja bih ga pitala šta bi mi preporučio za negu sa ove police i svi frizeri su za moju kosu preporučivali ovu masku i stvarno je obožavam i potrošila sam je do kraja, tako da ću sigurno kupiti novu. Ukoliko odete u Wizard, sigurna sam da ćete dobiti savet koji biste proizvod možda trebali da koristite u skladu sa stanjem vaše kose. Imamo još jednog favorita, Alter Ego Organic Care Day Therapy Miracle Oil. Dakle, baza je arganovo ulje, ima tu raznih dodataka. Ovo ulje možete kupiti u DM-u, košta 700-800 dinara. Ukoliko ste gledali sve moje videe favorite i emptise, svaki put spominjem ovo ulje i obožavam ga. Ja koristim 5 pumpica, nanosim ga na vlažnu kosu, na donju polovinu kose i imam utisak da mi kosa bude onako iznutra nekako hidrirana i nahranjena. Nije onako kao kad stavite silikonske kape pa vam onako samo klizi, kao s polja je nekako glatka. Zaista mi bude onako fino nahranjena. Imam još jedan proizvod koji ne koristim toliko često, ali moram da ga spomenem. U pitanju je Batiste sprej, odnosno onaj suvi šampon. Probala sam razne varijante, definitivno ovaj originalni mi je najbolji. Uvek kupujem ovo malo pakovanje, prilično mi dugo traje. I imam jedan hack, a to je ukoliko nemate šampon za suvo pranje kose, Aura Shine Killer na četkicu, ne biste verovali kako pokupi masnoću. Imam još jedan proizvod koji bih želela da spomenem. U pitanju je L'Oreal Sève krema za kosu. Ovde ću napisati puno ime i prezime proizvoda. Ovo je nešto što se koristi pre feniranja, nanese se na vlažnu kosu, ne ispira se i trebalo bi kao da hrani kosu i tralala. I ovo je proizvod koji za mene ne radi apsolutno ništa. Tako da ako postoji neko ko bi želeo da proba ovo ili ko već koristi ovo i obožava ga, iako vam ne smeta što sam ga koristila 3-4 puta, molim vas, javite mi se u komentaru, ali na blogu. Tako da ako vas bude više, ja ću izabrati nekoga kome ću ovo poslati. Koliko se pitate zbog čega vas za ovo šaljem na blog, razlog tome je giveaway, kao zahvalnica za sve vas koji ste izdržali do kraja videa. Dakle, ukoliko kao i ja muku mučite sa osetljivom kožom glave, odnosno ne kao i ja, nego ukoliko ste gori slučaj od mene, u komentarima ispod ovog videa se možete prijaviti za kremu za pranje kose. Ovo je serum koji umiruje osetljivo vlasište. Ja sam koristila ovaj šampon, ali smatram da, obzirom da imam proizvode koji mi malo više odgovaraju, a smatram da sigurno postoji negde neko ko ima veći problem od mene, jednostavno želim ova dva proizvoda da poklonim nekome od vas. U opisu ispod videa ću napisati tačan datum kada počinje nagradna igra, kada se završava. U opisu videa ću objaviti i ime dobitnika, naravno odgovorit ću toj osobi na komentar. Prosto, mnogo mi je jednostavnije ukoliko su komentari samo na jednoj mreži, nekako brže i lakše ću da izaberem nekoga. Bilo sve za današnji video. Trudila sam se da odgovorim na neka najčešće postavljena pitanja kada se radi o nezi moje kose. Ukoliko vi imate neki savet, pitanje, sugestiju, bilo šta, pišite mi u komentarima. Možete mi se javiti ili na Facebooku ili na Instagramu, obzirom da sam tamo nekako najaktivnija. Mi se vidimo naravno u narednom videu vrlo uskoro. Ćao!